Dobro večer, dobri ljudi. Izvinite što malo kasnim. Takva je situacija danas bila, toliko je bio radni dan. Našli smo se ovdje da malo popričamo o nekim stvarima. Dosta mi pitanja stiže u zadnje vrijeme u inbox, tako da mislim da je gotivno da na ovaj način napravimo i klip koji ima neki sadržaj pa da se sve to uobliči. Tako da ćemo to raditi. Opa, vidi broj ljudi, bang, bang. E, ljudi, pošto je stiglo mnogo pitanja, ima da krenemo od kraja sada, pa ćemo da vidimo šta će da bude u nastavku. Prvo, ovi što su pisali na YouTube-u uvek bivaju zapostavljeni, pa da vidimo. Kreatin kinaza, možeš li objasniti da li je opasno ako je puno povećan u odnosu na najvišu granicu? Naravno da jeste, ta krvna slika u suštini služi da ima neke normalne okvirne vrednosti i sad puno povećana. Sve zavisi šta je puno povećana, ali može da bude i normalno, tako da treba se obratiti nekom profesionalcu i naravno ne treba paničiti bez razloga. S druge strane, treba na svaku takvu vest da se čovjek zapita malo i da se raspita, to je jako bitno. Petar Avramović sa YouTube-a: treniram bodyweight godinu i po, ako pređem u teretanu tegove, da li ću vidjeti veće promjene u izgledu i da li mogu da izgradim mišiće ako dodam dodatno opterećenje na bodyweight treninge? Petre Avramoviću, ja bih ti rekao da dodaš te tegove kad radiš calisthenics ili ti bodyweight trening, zato što mislim da na taj način možeš da pogodiš, ajde da kažem, još jednu dimenziju svega toga. Sve to se u jednom trenutku svede na neki trening izdržljivosti ili izdržljivosti u snazi, tako da uopšte nije loša ideja da dodaš tegove. Ukoliko pređeš u teretanu, to ti je kao pitanje, ono, treniram košarku, da li ću biti bolji teniser ako krenem da treniram fudbal? Sigurno će biti drugačije, ja ti predlažem da to uradiš, a sad da li ćeš to uraditi ili nećeš, vidjet ćeš. Ja ni ne znam kako sad izgledaš, ono, možda si Zevs, a možda si skinny fat. U svakom slučaju mislim da možeš da napreduješ, pogotovo ako to radiš kako treba. Idemo dalje. Kako napraviti adekvatan progres u street workoutu ako se radi izdržljivo sa velikim volumenom? Mogu povećavati samo 3-4 ponavljanje nedeljno. Ikša sa YouTube-a. Znaš šta, mislim da to što sad možeš da povećaš za 3-4 povećanja ponavljanja nedeljno, ne znam sad kako radiš, da li radiš na 30 sekundi, da li radiš na minut, da li radiš na svaka 2 minuta i tako dalje, ali ono što možeš da uradiš za sebe jeste verovatno da promeniš modalitete i da poboljšaš ishranu. Tako mislim da ćeš najpre napredovati. Pod modalitetima podrazumevam, znači, da radiš tu neku izdržljivost u jednoj seriji, da radiš izdržljivost na 30 sekundi, na minut i na veći broj sekundi, kao i da se možda opteretiš. Rekli smo, već pričali smo o tom treningu sa opterećenjem. Znaš, ne mora to da bude neko veliko opterećenje, ali kad dodaš 5 kila i radiš tako konstantno, mislim da to može da bude jako produktivno. Pozdrav kralju, kaže Vukašin sa znakom uzvika, burazer sa YouTube-a. Kralju, znači da. Kada treba raditi istezanje? Pre treninga, posle treninga ili pre i posle? Znate šta je bilo? Šta se desilo pre 2 dana? Vidim da je DIF ili ti Srpski fakultet za sport i fizičko vaspitanje objavio neku glupost o istezanju posle treninga kako pomaže oporavku i tako dalje. I onda sam šerao taj post i onda mi stiglo nekoliko poruka gde ljudi jednostavno hoće da se nadmeću sa mnom, da se dokazuju i tako to. I onda sam odlučio da ne pričam mnogo o tome, mogu sad samo da ti kažem da nije dobro istezati se ni pre ni posle treninga i da postoje jasni dokazi da, recimo, ako se istežeš pre treninga, otegneš se previše, to utiče loše na snagu, utiče loše na eksplozivnost, to nije zagrevanje. Dakle, naša temperatura od 36,5 se može malo podići, ali bolje je zagrevati se kroz pokret koji ćeš da radiš, a ne kao istežeš se, ono, istegneš praćku skroz i onda hoćeš da pucaš njom. Mislim da postoje mnogo bolji načini, a možda neko istezanje pred spavanje ili neki još bolji trening mobilnosti. Ja kad čujem istezanje, ja odmah vidim ovo, naš onaj jugoslovenski pristup, nisam u tom fazonu, ali možeš da očekuješ klip, vrlo brzo će biti taj klip i ono, onda bih baš voleo da pričam o tome. Mislim da ću, pošto će to biti onako jedan, baš sam uzeo dobro da obradim stvari, danas sam radio na tome, tako da bit će to jedan dobar klip i napravit ćemo livečinu samo u vezi toga. Toliko, Vukašine. Ilija 17, kako uneti dovoljan broj proteina samo ishranom bez suplemenata? Pozdrav. Ilija, burazeru, ne znam sad šta ti to znači bez suplemenata. Po meni su suplementi samo dodaci ishrani i tako i treba gledati. Znači, ovo je neki pravi način. Gledaj da pomnožiš svoju kilažu sa, recimo, 1,5 do 2 i tu ćeš negde u tom nekom dijapazonu naći količinu proteina koju treba da uneseš dnevno i onda, na primjer, računaš da na
100 grama mesa imaš otprilike 20 grama proteina, da jedno jaje ima 5-6 grama proteina i tako dalje. Svaka namirnica postoji, ono, imaš neke naše sajtove kalorije.net, imaš one nutrition data, imaš i na kutijama labele i tako dalje, tako da ono, kako uneti, tako što izračunaš koliko treba toga da uneseš, napraviš dobar plan i onda je sve cool. Beli, da li kratki kardio trening, primjer ergometar, čiper sa girijama od 10 minuta, može da bude koristan ili štetan uz trening snage ukoliko je ok, koliko puta nedeljno? Pa znaš šta, ako ćeš raditi pravi trening snage, fokus treba da ti bude na tome. Ja bih, ako bih već dodavao neki kardio tom treningu snage, onda bi recimo radio 2 puta nedeljno intervalno, od toga jednom submaksimalno, jednom neki srednji intervalni trening što može da se smatra čiperom, a taj na primjer maksimalno bih rokao na airbike-u, ono, maksimalno neke intervale sa što dužim odmorom, ali da se prosto telo navikne da ide na maksimalan broj obrtaja. E sad, naš ono, sve ostalo, verujem da bi mogao da ubaciš i 1-2 low intensity kardio treninga koji se ne smatra čak ni kardio treningom, nego ajde da kažemo da je to neka, da si aktivan. Zek, snimi nešto o mind muscle connection, molim te. Hoću, Zek, da snimim, mislim da je to jako dobra tema i sva novija istraživanja kažu da snaga čoveka nije uslovljena samo količinom mišića koju ima, nego pre svega povezanošću mozga sa mišićima. I to je u stvari odgovor na pitanje kako neki baš mali ljudi sa malo kilograma mogu da pomeraju velike kilaže, mogu da budu jaki. Idemo dalje. Oprema za mini teretanu. Aleksandar Nađ, oprema za mini teretanu. Najbitnije šta čovjek treba da ima kod kuće, sa čime može da se počne ili čak malo više. Nažalost, nemam Instagram pa čekam klip. Aleksandre Nađ, ovo ti je odlično pitanje, postoji već dosta klipova za home gym, ono što ja mogu za početak da ti kažem, da bi home gym gradio oko jedne šipke za zgibove ili bi to bila cijela konstrukcija sa stalkom za čučanje bench, dakle može znači da bude odvojena šipka, odvojen stalak ili čak ona dva komada stalka, svejedno, postoje razne varijante, šipka sa tegovima, bench i to je dobro za početak, onda možeš da kreneš sa nekim gumama, trebao bi da imaš neki dijapazon bućica i po neki kettlebell verovatno i onda verovatno neka kardio mašina. Ja bih verovatno najpre uzeo ergometar, a onda bih verovatno uzeo skijerik zato što su sve manje više kardio aktivnosti fokusirane na donji deo. Mislim da je taj skijerik jako dobro osveženje. Pogotovo za home gym, znaš ono, za ove komercijalne teretane malo teže nabaviti to, isfinansirati, da to ima neku devizu da ti se isplati. Nikola, šta misliš o bodyweight vežbama sa prslukom? Znači, gle, bodyweight vežbe sa prslukom, dobra priča, skroz jednom do dva put nedeljno, sve zavisi šta ti je cilj. Znaš ono, ako, Nikola, sa YouTube-a, ako želiš da povećaš apsolutnu snagu, mislim da onda to nisu bodyweight vežbe, ali kao calisthenics vežbe, možeš da im dodaš prsluk, možeš da radiš manji broj ponavljanja i obavezno to radi strukturirano. Znači, calisthenics kad se radi, većina preteruje sa brojem ponavljanja i mislim da je to jako bitno samo da se umeriš, da ti se ne prepale tetive. Nikola 90 preporuka za trening, za snagu i kondiciju za kickboks. Postoje neke specifične vežbe, verovatno su orijentisane na grudi, na kor, da bi prosto mogao da udaraš isto tako i na noge, ali ono, kružni treninzi, crossfit treninzi, neka ta specifična izdržljivost i tako dalje. Postoji na mom live-u čovjek koji se zove Vuku Kašinović. Desi čevu. Ovo je baš dobro, brate. Ovo je baš dobro. Odlično ti ime i prezime. Nadam se da si zdorčola te, bra. Da li može kreatin sa 17 godina? U fazonu sam da nije baš dobra ideja još uvek. Pusti telo da razvije svoje kapacitete. Ja bi tako rekao, ne postoji neka naučna korelacija između toga da ćeš kao nešto da zezneš ako uzimaš kreatin, ali ja bih rekao da prvo iskoristiš tu mladost, tu ogromnu količinu testosterona, najviše imaš sa 17, 18, 19, 20, tako da to je to. G. Hilb, kako bi opisao razliku kada radiš noge u nekim patikama sa većim džonom i kada radiš u metkon modelu? Razmišljala sam da ih kupim. Brava devojko, i treba da kupiš metkonke. Ono što je karakteristično za metkonice koje su sada već prošle dosta testova, imamo šesticu koja je trenutno aktuelna, je prilično ravan džon, tvrd džon, vrlo stabilna peta ukrućena koja neće da se pomera, pogotovo ne u odnosu na prste, jer je to glavna odlika, na primjer, patika za trčanje.
da noga može da žvaće tu patiku i da to upija neke neravnine, vibracije i tako dalje. Tako da ono, u suštini, ne radim u visokim patikama noge, ne radim čučanju u visokim patikama, zato što neću da zeznem svoje džordanke, a u metkon modelu radim stalno. Tako da, najtoplija preporuka, nadam se da sam ti pomogao oko toga i topla preporuka da odeš u Nike Store, imaš sad one tigraste Metcon Free sa roze znakom. Mnogo dobra forica. Moja omiljena boja tigrasta. Šalim se. Šta misliš o voćnom jogurtu iz Lidla na 100 grama, 56 kalorija na 0,2 grama masti, 4,6 ugljenih hidrata, 8,9 grama proteina, Nikola Mihajlović YouTube-a. Burozoru mislim da je to... Ovo 4,6 grama ugljenih hidrata, to su vratno dodali šećere. Ovo 8,9 grama proteina... To je realno neka normalna vrednost za jogurt, tako da nisam za to. Uzmi običan jogurt, imaš onaj belo organski jogurt i krlni mu neko smrznuto voće, neke maline, neke borovnice. Mnogo, mnogo, mnogo bolje rješenje nego da uzimaš taj neki voćni jogurt. I ošte, to što oni dodaju šećerčinu, bolje dodaj ti neku dobru šećerčinu, neki med, nešto. Đape Slav, pozdrav učite celu ekipu, kaže mi šta misliš, jel su dovoljni military press, zgibovi, propadanje se težinom okučenom na nas za aktivaciju i razvoj mišića ruku i gornjeg dela tela. Đape, da. Postoji onaj neki dodatak na celu tu priču da ćeš mnogo jače i bolje pokrenuti testosteron ukoliko treniraš celo telo. Znači, mrtvo dizanje, čučnjevi iskoraci, možda malo hip thrust da se popravi guzica, jer nam svima fali, jeli, guzica, zato što sednemo. Mislim da je to, ali ove vežbe za gornji deo tela bi trebalo da ti budu dovoljne. E, sada, ukoliko ti bude biceps ili triceps zaostajao ili deltoica neke strane, nije na odmet da možda odradiš i neku izolacionu vežbu na samom kraju treninga, kad si već napravio sve vrste pred zamora. Koliko su korisni fat burneri i da li su zdravi? Ne, brate, to je investigator zarez, tako se zove ortak na YouTube-u. Ne, brate, nisu. Znam dosta ljudi koji su čak uleteli u neku depru, ali ono što ti je suština tih fat burnera jeste da možda ljudi koji imaju veliku količinu sala sebi malo pomognu uz promjene životnih navika, ali ukoliko ga koriste ono ljudi kojima to baš nije najpotrebnije, to niti ima nekog smisla, niti će ti nešto pomoći, a niti će ti pomoći u tome da napraviš neke zdrave navike i tako dalje. Tako da mislim da to nije baš gotivno i nikada nisam za fat burnere, može kofein, može noko, može kafa, to je dobra priča. Koja je tajna? Ovo su već pitanja sa Instagrama. Koja je tajna tvog sjajnog raspoloženja? Šta radiš kad nije tako? Pozdrav, sve pohvale. Burazeru, tajna mog sjajnog raspoloženja je unutrašnji mir. Ja dosta toga radim da bi to bilo tako. Dosta toga radim da budem prisutan sada, ovde, u ovom trenutku. Dosta toga radim da svesno dišem, da jednostavno se osjećam ok u svakom trenutku. I ono što je u nekom mom, ajde da kažem, tom životnom putu bilo dosta značajno jeste što sam naučio da budem iznad situacija, da budem objektivan, jer sam inače jako impulsivan. Dakle, da budem objektivan i da, znaš ono, ako celu situaciju u kojoj si sagledavaš iz aspekta svemira, da smo mi jedna tačkica u svemiru na jednoj maloj planeti, to shvatiš da uopšte nisi važan. Ako gledaš sebe na nivou sveta, jedan od 10 milijardi, to i dalje nisi. Ako gledaš da je tvoj život jedan milisekund u ono velikom prostranstvu, opet možeš jako objektivan da budeš. A ja samo gledam ono jednu dužinu, ajde, života i na nivou života šta mene ova situacija ili ovaj današnji dan ili to što je možda sada nešto lošije, nešto bolje, koliko me to remeti i koliko može da utiče na duži rok, na moj život. Hvala Bogu, retke su stvari koje se ne mogu popraviti, jel tako, dok si živ u igri si. Black Daniels 93, šta raditi za dugoročne treniranje, a ne samo za kratkoročno, kako održati kontinuitet? Veliki pozdrav, legendo. Black Danielše, ja sam u fazonu da treba pre svega naći nekog da te nauči kako da treniraš i okrenuti se pravim stvarima. Većina ode samostalno u teretanu jer ako si muškarac treba da znaš da se biješ, treba da znaš da treniraš i ne znam ni ja šta, i onda ljudi odu i onda malo ova sprava i tako dalje. To nije dugoročna priča, to nije nešto što može da održi, premda će ti na početku sigurno dati neki napredak. S druge strane, kako održati kontinuitet? Napraviti održiv plan, praviti male, ali i velike, tačnije one dalje ciljeve, i mislim da to može da bude
jedna kontinualna priča. Kako povećati mobilnost kukova, Uglješa Jovanović kroz pokret burazeru? Pasivni i aktivni obim pokreta se moraju razlikovati. Pasivni obim pokreta, ako se ja sad savijem preko peta listova, zadnjih loža, dupeta, leđa i leđa, da pipnem prste, a aktivan obim pokreta je, na primjer, ukoliko ja zaključam leđa, održavam lumbalnu krivinu i onda se savijem samo u kuku. I tako ćeš u suštini, dolazeći u razno razne pozicije koje se mogu desiti u toku dana, držeći se u njima, raditi ih pod opterećenjem i tako dalje, tako ćeš dobiti mobilnost kukova. Uglješa Jovanoviću. Ilija, savjeti za što bolju definiciju i stomak. Za što bolju definiciju, Ilija, dobra hrana, brate, čista hrana i strpljenje ukoliko nemaš dobru definiciju, ukoliko nemaš predispozicije. Ja sam jedan od onih koji u suštini su ono skinny fat građe za ono kako je to bilo inicijalno, ali vreme je dovelo do toga da se jednostavno izdefinišem i da sam uvek ispod 10 pa čak i 5% masti i sada ni ne moram da budem toliko baš disciplinovan, u zadnje vreme nisam uopšte, ali sad nas čeka jedan trenutak, možda je 1. mart, možda 15. mart, dan kad ću da krenem skroz čisto da jedem i onda ćete i videti taj moj napredak. Probao sam da skupim malo masnoće, nisam uspeo dovoljno, nisam uspeo koliko sam htio da skupim, to je baš bez veze. Mislio sam da ću malo bar da se umastim, ali all you can eat zonfa ne radi, morat ću nekako ko gusku ono da me šopaju. Chris Zmaj 3 pričaj o bolovima u leđima. Bolovi u leđima su jedna od najgorih i najviše deprimirajućih stvari koje nisu autoimune bolesti, tako barem ja mislim. 4 godine sam imao ozbiljne probleme, uspone i padove i ne toliko samopouzdanja da ću ikada više u životu moći normalno da živim, treniram i tako dalje, tako da mislim da je to neka dosta loša priča. Ja sam u suštini okidač imao na jednoj tekmi, krenuo sam da zakucam, kvrc, pade dole, 5 dana nisam mogao da hodam i onda recimo jedno 2 godine totalno je ono magler, tad ljudi nisu znali, tad je ono bilo samo diskus hernija, to ti je kao leukemija i ja sam bio iz fazona, baš mi je zeznuto, ono, pa mi govore ne smeš da pipneš prste, pa mi govore, govore mi jedno, govore mi drugo, govore mi treće, pa kostolomci, pa nameštači, pa ovi, pa oni, ali ono što je jako bitno u suštini znati jeste da većina problema sa leđima nastaje zbog lošeg kretanja. Dakle, ukoliko se loše krećeš, ukoliko su ti kukovi zarotirani preterano na napred, vjerojatno ćeš gubiti lumbalnu krivinu. Ukoliko su zarotirani nazad, imat ćeš prejaku lumbalnu krivinu i to će ti smetati bukvalno u svakom položaju, a položaj u kome provodiš pola svog vremena u životu je ovaj, sediš. Tako da ukoliko su ti kukovi mnogo zarotirani na napred, ispravljat ćeš lumbalnu krivinu, pritisak na L5, S1, ali ovakav. Ukoliko, znači na spolja, ukoliko ti je opet lumbalna krivina prejaka, onda ćeš na unutra da lomiš, imat ćeš nešto veće dupe, nešto slabije kvadricepse, verovatno, ali to sve treba izjednačiti i u suštini najbolje je naći nekoga ko u vašem kretanju može da prepozna koji je od mišića slab. Najčešće mišići koji uzrokuju, mislim, toliko o bolovima u leđima. Uskoro ćemo napraviti jedan klip o bolovima u leđima. Najskorija stvar koju sam napravio je na kanalu Back to the Basics sa Kinezom. Pričali smo baš o tim bolovima u leđima i njega su zezala leđa. I treba to da pogledate, imate na mom kanalu 2 klipa sa kiropraktičarom, jedan me bukvalno lansirao na samom početku, ono, ne znam, kao sad ima jedno 150.000 pregleda, drugi ja mislim da je na jedno 25, ali oba su jako dobre i to je kiropraktičar iz Splita, doktor Bandalo, moj baš dobar drugar, tako da bacite pogleda, uskoro ćemo pričati još o bolovima u leđima. Overtraining, ISA GAG 0, overtraining, opasna stvar, kod nas ljudi misle da je što više to bolje. Znate kad je, u kom je slučaju što više to bolje? U slučaju kada treniraš neki skill. Naprimer, Bogdan Bogdanović, što više to bolje da šutira trojke, zato što će onda bolje pogađati trojke. Ali opet, i on može da ima čak overtraining, jer ako je umoran, njemu više ne rade primarni mišići da šutne, ne radi mu ono što treba da mu radi, nego recimo treba kvadricepsom malo više da se odrazi, a on njega će sve da boli pa će malo više da ode unazad. Ili treba da baci ovako tricepsom, ali mu je triceps malo umoran pa će malo da radi rotaciju telom. O tome isto treba paziti, ali u suštini
uvek postoji neka idealna doza treninga. Najčešće me ljudi pitaju za izgradnju tela i naučne istraživanja kažu da 18 do 20 serija po mišićnoj partiji nedeljno, bez obzira na broj ponavljanja, je neka idealna količina. Toliko za sada. Vule 34, koliko nakon korone treba sačekati pa se vratiti na trening? Sve najbolje, legendo. Sve najbolje, Vule Burazeru. Sačekati posle korone, ako mene pitaš koga bi čekao, ukoliko to nije ozbiljno, ne bih čekao mnogo. Ukoliko mislim da treba, ukoliko ono, slušam sebe, osjećam šta se tu događa, zadišem se ranije vam tamo, onda bih prosto otišao na pregled, nekih 20 evra recimo košta u Srbiji neki pregled koji je dovoljan, ajde da kažemo, da ti kaže da li je sve u redu ili nije, tako da po meni, nemam pojma, ono, jednu nedelju, dve, verovatno, to je nešto realno, i onda postoji ona progresija ili ti regresija kako možeš da se vratiš u trening. Za 4 nedelje se vraćaš u trening sa 40%, 30%, 20% i u 4. nedelji 10% umanjenja treninga. Tako da, posle 4 nedelje si u fullu, znači 5. nedelja kreće kako treba. Tvoje iskustvo i mišljenje o burpees, Boyle i McGill kažu da je opasna vežba. To je low impact vežba, to je vežba za kondiciju. Ona nema, po meni, neku svoju funkcionalnu pravilnost. Vrlo retko ljudi rade baš pravilno burpee, da se bace dole, da urade pravilan sklek, da se onda bace gore, ali to su sve položaje koje mi stalno postižemo u svom životu, tako da ja se ne slažem da zdrav čovek s kojim je sve u redu treba da izbegava burpees. Naravno, ne mislim ni da treba raditi hiljade nedeljno, postoje i druge vežbe, ali sasvim je okej uključivati to stalno u treningu, jer sigurno nekoliko puta na dnevnom nivou uradiš nešto što liči na burpee. Samim tim, ja mislim da je dobro biti dobar u tome što radiš svakodnevno. Nemanja Janković, mišljenje o stezanju posle treninga, to je bilo u Burazeru, tako da možeš da pogledaš snimak ovoga, uskoro će da bude klip. Mislim da treba da iskuliraš to stezanje posle treninga, da odvozaš lagano 25 do 10 minuta, da napraviš još neki dobar cool down, da se možda pozabaviš nekom veštinom ili nekim dodatnim radom, to mislim da je bolje. Aleksandar Vaskrsić, da li si primetio neke promjene u snazi, izgleda od kako guraš street workout malo češće? Brate, jedem dosta, imam sad 93 kila, recimo kad sam krenuo tu pričicu posle leta imao sam nekih 87, veći sam, mogu više da povučem i da, to je to otprilike, da, mislim, ono. Sve što može da mi pokaže da li ili nije dobro to što radim, kaže da jeste. Mandić Luka, je li bolje upisati DIF ili učiti sa strane za trenera i otvaranje džima boksa? Pa našta, Mandić Luka, iako mislim da dosta toga nepotrebnog, pogrešnog, zastarelog se može naučiti na DIF-u, ja mislim da je to ipak naša institucija koja je najbolja za tu stvar. Voleo bih kada bi oni neke stvari radili još bolje, savesnije, modernije, ali i za to će doći vreme, tako da mislim da treba da upišeš taj faks, a naravno i da se edukuješ sa strane, jer ako ostaviš samo fakulte da te edukuje, nisam nešto preterano siguran da ćeš dobiti sva znanja potrebna da kad završiš kreneš odmah negde da radiš. Prove me wrong, dakle, i DIF, i učenje, i usmerenje, neka dobra interesovanja, i to kod mene je trenutno jedno 5-6 DIF-ovaca koji još uvek studiraju, još uvek su na tom fakultetu, na praksi su kod mene, neki su i već treneri, tako da, ono, mislim da može jedno i drugo. GOAT JR, ko je tajna tvog sjajnog raspoloženja, šta radiš kad nije tako, pozdrav sve pohvale. To smo već imali. Dunja 91, kako da nabacim mišićnu masu, a da ne dodam salo? Dunja, kalorijski suficit, ali zdrava hrana, dobar trening koji će maksimalno da podstakne hipertrofiju mišića, to je to. Ako ćeš malo veći suficit da napraviš, pa malo da dobiješ sala, nije ni to strašno, to će se posle skinuti. Dodaju svoju ishranu kreatin monohidrat, 5 grama dnevno, to je najbolji suplement i to je to. Nikola Šitar, gledajući svoje fizičke sposobnosti, ili Sitar, izvini Nikola, svoje fizičke sposobnosti ili karakteristike, u kojoj atletskoj disciplini misliš da bi bio dobar? Bio sam ti brz komunja, brate. Mislim da bi bio dobar na nekih 100-200...
možda 400 metara trčanja, koja je još atletska disciplina, šta ja znam, ono, dugačak sam, verovatno bi neka skokčina sa motkom bila dobra, nisam dobro skakao iz dvokoraka toliko da bih mogao da preskačem prepone. To je to, verovatno neko trčanje ili neka izdržljivost, ono, u svakom slučaju, sve što je izdržljivost, to bi uvek dobro išlo. Koliko možeš da digneš iz mrtvog dizanja, Miladinović? Digao sam pre neki dan 195 kila. Ja se ne sećam svesno, u nekim trenucima sam baš na seljaka dizao na početku svom. Onako, mislim da nikad nisam digao 200 i baš danas ono nešto radi mrtvo i razmišljam, mogu bi uskoro da snimim klip kako ću da dignem prvi put dve glave, ono, to će bude organska sreća na licinome mjestu. Predrag Stokanović. Pozdrav Vuč, smršao sam 13 kila, ali dalje su mi ostali bubrežnjaci. Možeš li mi objasniti i pomoći kako? Pozdrav Predraže Stokanoviću, Burazeru, ja ne znam da li si ti imao 200 kila ili 70 kila pa si smršao 13 kila. To što ti je ostalo samo znači da treba još da se trudiš i za izuzetne rezultate potrebno je izuzetno zalaganje. Drugim rečima, ako si debela masa od 180 kila, baš lako možeš da skineš 13 kila. Ali ukoliko treba da skineš 13 kila koji će te ostaviti na 8% masti, to će biti nešto zahtevnije. M. Banović je danas, šta piti posle treninga? Dobro pitanje. Svi misle da treba da pijete proteine, aminokiseline itd. To nije neistina. Dobro je piti aminokiseline u okviru treninga, dobro je sve vrijeme biti dobro snabdeven proteinima, ali ono što nam je posle većine vrsta treninga najpotrebnije jesu ugljeni hidrati. Dakle, rezerve glikogena u našem telu se potroše, tako barem poslednje istraživanja kažu, i onda u suštini da bi se taj glikogen, rezerve u jetri i mišićima nadoknadio, a zašto je bitno da se nadoknadi? Zato što naš mozak, naše disanje, sve radi na taj glikogen, vrlo je bitno da se taj šećer nadoknadi i onda telo, ukoliko nema šećere koji su uleteli u krv, radi proces koji se zove glukoneogeneza i onda u suštini razlaže naše mišiće, a to je jedan bolan proces da mišići postanu šećer i ne treba to raditi. Druga stvar, ukoliko se dosta znojiš, treba da unosiš elektrolite, sa mnogo znojenja i mnogo unosa čiste vode, dosta se tih soli opere, a to nam je jako bitna stvar. Da li imaš svakodnevnu rutinu za podizanje raspoloženja? Pa ima, meni svaki dan počne ono prilično slično, odradim Wim Hof vežbe disanja dok pijem čaj, tu su sve one fiziološke stvari, imam hlad tuš recimo od jedno 5 minuta, jedva čekam da sebi obezbedim neko korito gde mogu da se grunem svako jutro, ali mislim ono, nije to baš za podizanje raspoloženja, a s druge strane, ne znam što Dule nikad ne stavi u klipove, imam ono kad treba da krenem ili da krenem sa kadrom ili da krenem sa klipom i sad znate taj trenutak ono na YouTube-u kada moraš da zadržiš ljude u prvih 10 sekundi, ne možeš ono mlako, kao ćao ljudi, kao nešto ovo ono, ja onda uzmem, napičim se, derem se, i sad bar 5 sekundi ostanem nasmejan posle toga, zašto sam debilčina jednim delom, drugim delom zašto sam utero sebi raspoloženje. Nije loša fora za ono koji mora ono da perform, nije loša fora. Više info za Lastovo Training Holiday. Igor je ovako, sad ne znam napome datum, mislim da je prvi datum neki 25. i 27. jun, znači od nedelje do nedelje, a drugi termin je 12. septembar. Kamp traje 7 dana i u suštini sve je uključeno all inclusive osim prevoza do Splita. U Splitu se nalazimo, zašto ljudi dolaze sa svih strana i iz zapadne Evrope i Srbi, Hrvati, Slovenci, Makedonci i ostali, tako da nađemo se u Splitu, katamaranom idemo do Lastova i sve je obezbeđeno, dakle katamaran, svi transferi, smeštaj u apartmanima uglavnom dvokrevetnim, tri obroka dnevno koji su divni, koji su često izvađeni iz mora ili iz bašte, tu dakle ono poluorganski, konvencionalni, riba iz mora negajena i bašta neprskana. Imamo izlete svaki ili svaki drugi dan, imamo razne supove, igra se vaterpolo, pliva se, zeza se, izleti su strava, idemo gliserom, idemo peške, idemo kombijem i tako dalje. I cena tog zadovoljstva je 980 evra all inclusive za nedelju dana. Imamo recimo još nekih
5 mesta, ako se ne varam, za septembar i imamo nekih 6-7 mesta za jun. Tako da, ko je raspoložen da idemo, grupe su ograničene na 12-13 ljudi, ko je raspoložen da idemo, se zezamo u junu ili septembru, treba bi da se javi odmah i da kapariše svoje mesto. Kako se na najbolji način rešiti slatkiša? Borikan 2. Uzmeš, brate, jednu kesu koja ti ne treba. Potrpaš sve slatkiše, zavežeš, ali skroz oko nabiješ, zavežeš ovako da ti ostane ovakav cuculjak. Izađeš na prozor, ako vrtiš i kad ga napizdiš, skroz pustiš samo. Rešio si sa slatkiša, nemaš više slatkiša. Što znači, prva stvar, nema ti slatkiše na gajbi. Vrlo važna stvar, ako kupuješ slatkiše, ješćeš ih. Ono što imaš u frižideru, to ćeš da ješ. Ono što imaš u ormanu, to ćeš da ješ. Druga stvar, šećer stvara zavisnost. Šećer stvara zavisnost, ali najozbiljnije, kao to nije neka zajebancija, nego stvarno postaneš zavistan od tih fluktuacija šećera, a vremenom ti se zezne insulin. Insulin je zadužen u suštini da opere taj višak šećera iz krvi, da se ne šlogiraš, vremenom zezneš insulin, pa insulin ne radi dobro i tako dalje. Tako da u tom procesu skidanja sa šećera ja mojim klijentima dajem pola jabuke kad su u frci. Dakle, probaš, osvestiš taj trenutak, da li ti stvarno treba šećer, da li se treseš ili je to mali onaki craving, ako jeste, zgruvaš, brate, pola jabuke i kažeš onako, sam cavica, sam pomalo, ali ide mi. I onda vremenom smanjuješ na četvrtinu jabuke i tako dalje. Kako ojačati spoljnu rotaciju kuka Filip Golović? Raditi taj pokret što više. Gluteus minimus u suštini je zadužen za tu neku spoljnu rotaciju, bočna kretnja ti je vrlo bitna za u svakom slučaju dobru rotaciju i tako dalje. Ne znam sad, mislim, kako ojačati spoljnu rotaciju kuka, ko još ojačava izolacijonu spoljnu rotaciju kuka, možeš da ojačaš čučanj, pretklon i tako dalje, a možeš da ojačaš i pojedine mišiće, ako misliš da su slabi, nefunkcionalni, previše kratki, previše dugački, možeš da ih koriguješ, ali da ojačaš taj pokret, ne vidim koja fora. Urke 516, ćao Vuče, kako si? Dobro, burazeru, i ide na bolje. Sad je trenutak kada se još malo bavim jako biznisom i onda kreće, ja mislim, najduže leto do sada. I poželi mi da to bude tako. Da li u čučnju nije bitno kada kolena prelaze stopala? Nije bitno, brate. Nije bitno, pogotovo kod visokih ljudi, veoma je česta pojava da kolena prelaze nivo stopala, ali zamisli sada, ajde, da ne gledamo torakalni deo, znači odavde na dole, sve to sistem koji zajedno radi. Ti kad krećeš u čučanje, otvaraš kolena i kukove, pa onda ulaziš do kraja svog omima pokreta, pa zavisiš malo i od fleksibilnosti dole zglobova i tako dalje. U svakom slučaju to nije problem, ali činjenica je da ukoliko kolena idu više napred, više opterećuješ kvadriceps, ukoliko zadnjica ide više nazad, samim tim kolena idu mnogo napred, onda više koristiš kukovi, to je dobro. Stanković i mišljenje u street workoutu, rekao sam to 100 puta, treniram ja sad tako jednim delom, super stvar, nekompletna stvar, dakle treba trenirati još neke druge stvari, treba trenirati sa razumevanjem i treba trenirati pametno, ne raditi previše, upaleti se tetive, predrkaš se, a i ukoliko radiš loš pokret, pre svega na gurenju i vučenju da dižeš ramena, to nije dobra stvar, obrati pažnju na to, otvori se i vuci gure. Pričaj malo o kompenzaciji i superkompenzaciji, kako uklopiti mikro i mezocikluse sa Piofil. Đole 23, kad će neka saradnja sa Mirkom Mirašićem? Brate, pričali smo nešto Mirko i ja, da bi možda kao u servisu mogli nešto snimimo, ovo ono, nemam pojma, ne znam šta da snimim. Ako imaš neku ideju šta možemo nas dvojica da uradimo, možda nas pokreneš. Ono, kako da se ne ukretimo prilikom dodavanja mišića, da li istezanje posle treninga pomaže, da li je bitno? Ja nisam za istezanje, bila je priča o tome, znači ovo je bezanics. Nisam za istezanje posle treninga, a što se tiče neukrućivanja, ukoliko mišiće dodaš na pravi način, nećeš se ukrutiti. Ukoliko radiš funkcionalne pokrete, čučnjevi, mrtva dizanja ili pretkloni, potisci, vučenja i još neke vežbe, sigurno se nećeš ukrutiti zato što radiš te vežbe koje dolaze do punog obima pokreta. Ako ti stalno prolaziš kroz puni obim pokreta i na taj način dobijaš mišiće, sigurno se nećeš ukrutiti. S druge strane, ako napumpavaš ovako biceps i on naraste do ovde, nećeš više moći da ga pomeriš. To je živa istina. Djur.djev, omiljena vežba, the snatch. The snatch, zašto je najkomplikovaniji, zašto je najteži,
a zašto je lepo kad ga naučiš. To su neke ono malo zeznutije veštine koje traže i godine da ih savladaš, i onda kad savladaš, naravno do nekog nivoa, opet olimpijski dizači napreduju u olimpijskim dizanjima iz godine u godinu, a kamoli ja, ono, ali opet kada dostigneš taj neki nivo, mislim da je trzaj ili snatch jako dobra priča. Imate klip o trzaju ili snatchu, bacite pogled kod mene na kanal. Luka Ignjatović, pričaj malo o youtuberima i stvarima koje ti voliš da gledaš na netu. Volim da gledam Mirka Rašića, neovlašćenog servisera, od automobilski, ljudi koji imaju veze sa automobilima, gledam još J1, on je jedan divan naš gastos koji verovatno gleda sad ovo, koji ono živi jedan divan život u Americi i obožava kola i dobro se zeza i nekako super je lik. Znaš, ono, jednostavno kad s nekim provodiš vreme pa zbog toga budeš bolje, ja tako doživljavam klipove s njim. Nismo se upoznali, ali stalno se dopisujemo, i ono, velika podrška za Burazera. Kvarc 313, moj burazer s kojim radim, s kojim se družim stalno, s kojim se čujem svaki dan. Od ostalih, naravno, Back to the Basics, svaki klip čim izađe gledam. Kanal Tren, mog druga Ivana Miličevića, mog brata iz Zagreba. Od stranaca gledam Battery Bros, gledam Team Richie, to su ono crossfit vlogovi koji su ono na prilično visokom nivou. I gledam još dosta toga, jednostavno. Ono, gledam dosta i o YouTube-u, i o Instagram marketingu, i o svemu i svačemu. Nije mi dovoljno jedan život. Voleo bi da mogu dva klona da napravim, pa da ja idem na odmora, njih dvojica, ovaj da se bavi ovim što trenutno radim, a ovaj da istražuje sve ove što bi volio da su mi hobi. Đur.đev, možeš li nam malo više reći o vitaminima? Vitamini and minerali, ili ti mikronutrijenti, uz fitoizonutrijente, dakle još neke substance koje se mogu naći u biljkama ili životinjima, esencijalni su za funkcionisanje mnogih sistema u organizmu i treba ih uzimati u sistemima pre nego izolaciono, kao što treba raditi funkcionalne vežbe u odnosu na izolacione vežbe. Dakle, u sistemima daje ih priroda, vitamini, minerali, makronutrijenti i vlakna, sve ti to da priroda u idealnim odnosima i ti to lepo uneseš sa razumevanjem. Postoje vitamini rastvorljivi u vodi i postoje vitamini rastvorljivi u mastima. U mastima A, D, E, K, u vodi ovi drugi, ovi prvi. Tako da treba i na to voditi računa. Dakle, zagrevanjem, potapanjem u vodu gubiš ove rastvorljive u vodi, a ovi što su rastvorljivi u mastima ostaju. Ali ti trebaju masti da bi se oni dobro apsorbovali. Biće priče o tome. Biće klip o vitaminima, imam ga zapisanog u tefterici. Koje omega 3 koristiš i koje bi preporučio ime proizvođača? Sole 003. Naručujem Now Foods Ultra Omega. Znači, to je od gram, recimo ima 800 grama EPA i DHA. To je neka ono dobra pričica. Ja bih to preporučio. Ili neke druge koje na sajtu iherb.com, gdje su ono reviewovi dobri, ima dobru ocjenu, znači blizu petice. I može se naručiti. Pogotovo u Hrvatsku stiže bez ikakvih problema i onda pokupiš od nekog svog burazera. Reci nam nešto više o Bulletproof kafi, Kristinu, i recepte za oba. O Bulletproof kafi imam da ti kažem da razmišljam da snimim klip o tome konačno. Sad su se pojavili oni YouTube Shorts, dakle ima poseban tab za kratke videe do 1 minut i danas sam se ozbiljno razmišljio mučko glavom da li mogu da snimim za 1 minut, 99. Prvi put posle 50 minuta smo, evo ga, 101, ništa. Da li mogu da strpam u minut pravljenje te Bulletproof kafe? Verovatno mogu, tako da može ovih dana da izađe. Bulletproof kafa, dakle filter kafa, dobra, kvalitetna filter kafa, Aeropress V60, što znači prelivanje, ili French press napravljena kafa. Stavlja se pola litra vode na 30 grama kafe. Inače, ja stavim recimo 25 grama kafe i 0,7 vode i onda dodam još 25 grama putera i jednu nazidanu kašičicu kokosovog ulja organskog. To izblendam sve dobro u nekom brzom blenderu i to dobije onako, postane kremasto, penasto i nikad ukusnije. Če da vidiš uskoro, če da bude klip. Tvoje greške na početku, ozbiljne i neozbiljne kada si bio još mlad i zelen. Ako mislimo na moje životne greške, to nije greška. Ja smatram da u suštini ne postoje greške, postoje samo lekcije
I negde ko ne nauči iz toga što bi se moglo nazvati greškom, on onda može da smatra da je greška. Ja sam ko klinac kad sam igrao košarku, onako to je bila tvrda pričica, ono, rastao sam u kraju, vamo tamo i jednostavno nikada nisam bio čovjek koji je volio tatine sinove i mamine i u jednom trenutku, peti, šesti razred, ono, vidim ja čalci pored klupe, stoje, deru se tu, pričaju treneru šta da rade, nama šta rade. I ja posle tekme onako mirno rekao, Ćale, ako ćeš ti da dolaziš na moje tekme i dalje, ako ćeš da dolaziš na treninge, ja neću da treniram više. To je to. Ja, Ćale, neću više da treniram, neću se bavim sportom, ti možeš da prestaneš da dolaziš. I on prestao da dolazi i nije bio uključen. I onda neki trenuci, kad je u stvari baš trebao da mi pomogne, kad je trebalo da me poguraju, kad je trebalo da me neko trpi samo malo, da postanem košarkaš, znači pričamo o seniorskoj košarci, njega nije bilo, nije više bilo navike i to je negde moja greška. Ali to nije greška, time sam naučio kako stvari funkcionišu, naučio sam da je nepravda jedna sasvim realna i sasvim postojeća stvar, tako da nema tu grešaka. Ako pričamo o treningu, verovatno sam u početku grešio što sam pričao da imam jake noge i kao nisam trenirao noge, to mnogi rade. A u suštini nisu to noge, to su ti donja leđa, zadnjica, kukovi i noge. Ja sam imao jake kvadriceps uvijek zbog košarke, ali to nema nikakve veze. Tako da, eto, može to biti greška. Ili je greška što u suštini do kraja svoje košarkaške karijere, do 23-4 godine, apsolutno nisam znao, ni na koji način nisam znao da se hranim zdravo. Nego ono, topli sendvič u hali Pionir ispod onih stepenica kod službenog ulaza i tu ja grunem sendvič kad sam mnogo gladan, kad hoću da umrem. I to je to, brate, kad to zgruvam, vraćam se na trening. To je baš bilo ono, baš glupa priča. Realno. Da li je previše 5 dana crossfit treninga nedeljno? Becin, ako su pametni, apsolutno nije, može da ih bude i 6. Crossfit, kao što znamo, razvija svih 10 kategorija fizičke pripreme, tako da jedan dan možeš da treniraš balans i veštinu, drugi dan možeš da radiš snagu, treći dan možeš da radiš eksplozivnost i tako dalje. Uvek postoji šta se radi, ukoliko se planira pametno, tada se i trenira pametno i to je sasvim realno. Da li se kreatin uzima? Becin, da li se kreatin uzima i danima odmora? Da. 5 mića dnevno. Fasted kardio i trening na prazan stomak. Nekada je važila priča da tad više mršaviš. Sad, onako, više i ne važi, dosta su podeljene istraživanja. Ranije nisam volio da treniram na prazan stomak, sad volim pogotovo na lastovu svako jutro od 8, samo nešto malo strpam u stomak i krenem da treniram, ali ne bi mnogo da pričam o tome, mislim da to trenutno nije mnogo važna stvar, nije neka dominantna metoda koju treba koristiti, eto, ja bi to tako rekao. Sa kojim vežbama krenuti nakon povrede donjih leđa, osnovne vežbe sa vaštim opterećenjem ili neke druge? Amar kneza. Amare kneza, ja mislim da u svakom slučaju treba da radiš čučnjeve i pretklone, to je nešto što moraš da radiš ukoliko uopšte planiraš da se normalno krećeš u svakodnevnom životu. Tako da neki dobri, maksimalno pravilni pretkloni, raspitaj se, vidi ili čekaj moj sljedeći klip o donjim leđima u kome ću baš o tome pričati. Ali u svakom slučaju te pomoćne vežbe služe za pomoćne mišiće, a ljudi hoće da ojačaju gluteus, medius i samo njih rade dok im ne prođu ove glavne stvari. Ne. Dakle, glavni pokreti, radi glavne pokrete, ne sme da boli, ne sme da bude previše opterećenje, mora bude pravilno. Rui Koska, da li si ikada nekoga fizički pripremao za neki borilački sport, hoće biti neki MMA strength? Jesam, radio sam s nekim bokserima, radio sam s nekim MMA borcima i tako dalje. I bilo im je super, ja uglavnom kada pripremam bilo kakvog sportistu, ja ga ne puštam u intenzitet i ne puštam ga u izraziti trening snage nikako, nego umjesto toga bavim se time šta njemu fali. Dakle, svi sportisti, svi koji imaju neka specifična kretanja, imaju problem sa nekom grupom mišića, nešto mu je inhibirano, nešto mu je skraćeno, nešto zarotirano i samim tim da ti njemu probudiš gluteuse, kvadricepse, da mu malo otvoriš gornje leđe itd., on će dobiti mnogo procenata u performansu. A što se tiče sad neke pripreme, snaga, kondicija, ono, to nisam radio, znači nismo radili nešto kao na duži rok i baš da se solo ovako pripremamo, ali ja mislim da je ovo što sam ja radio još bolja pomoć sportistima, ajde tako da kažem, mislim, naravno, ne mogu kažem da više vredi, nego mislim da je stvarno dobra pomoć i da bi sportisti trebalo da se čekiraju kako im funkcionišu jedna, druga strana, kako funkcionišu po dijagonali, koliko su stabilni, koliko su funkcionalni i tako dalje. Malo oko košarke, Radonjić.
Mislim da ću u toku sledeće nedelje igrati jedan i jedan sa trike. To će biti onda prilika da se napravi neki klip u tome. Sve zavisi kakav ću da budem. Ako budem dobar protiv trike, onda će da bude... Kako si započeo biznis sa CrossFit teretanom? Jesi li šta radio pre toga što ti je pomoglo kreneš Jačović? Jackovic he, bio sam trener u teretani i to u sportskom centru Vračar, tu gde sam sada nastavio život sa mojim kumom Čiletom, i to mi je jako pomoglo zato što sam već imao tu neku inicijalnu ekipu od 20-30 ljudi, bilo je dosta ljudi oko mene, i onda kad sam se preselio u prvi tim ovde na Dorćol, jednostavno imao sam s kim da počnem, imao sam koju energiju odmah da ubacim, i mislim da je to super stvar. Dakle, ne otvoriš odmah džim, ne poznaješ nikog, pa ne može niko da ti dođe, nego prvo napraviš ono neko okruženje i neko znanje i neko istraživanje, pa tek onda ideš dalje. I Vucetic, da li ćeš praviti neka takmičenja u CrossFitu? Pitajte Kvarca 313, bez njega neću. On mora da kaže da hoće, da napravimo Noko sponsor takmičenje. Ja realno toliko sam duboko u Noku da ne mogu bez Noko to više pravim. Predlog da osene palačinke budu neutralnijeg ukusa, vuku na slatkog dok ih jedem uz meso, Tričković Teodor. Da, slažem se, neka budu neutralnijeg ukusa, ne znam samo kako, brate, mora vuče na slatko zašto imaju bananu, razumeš? A možda ih napriši i bez banane. Meni ne smeta, meni je super. Znači, mleveno meso i ovsene palačinke zajedno su mi super. Da li med pravi veliki problem u vidu skokova šećera u krvi i nivo insulina, i da li može se pretera? Da. Može, brate, med je čist šećer, glikemijski indeks ili ti brzina kojom šećer ulazi u krv kad pojedeš med je stotka. Znači, odmah lepi se za sluz okožu, ulazi i diže nivo šećera. Ako pojedeš previše meda, šalim se, naravno, ali nemoj. Rakijica u jednom u par dana za zdravlje ili ne? Ne za zdravlje, ali da, za veselje. Šalim se, nema nikakvo, ništa dobro nema u tom koncentrovanom alkoholu, ono što ljudi kao doktori preporučuju, čaša vina dnevno, samo zbog antioksidanata. Ja ne verujem da postoji nešto drugo u vinu, što je dobro. Tako da, rakija ne, vino možda da. Ako mene pita šta je alkohol, to mora negde da izađe. Naše telo nije napravljeno za alkohol, to grize, brate, ne znam, cirka 8 godinama, nemoj da mislite da kao sad ja pričam zato što ja ne pijem, ne. Ja sam samo u fazonu da to nije dobro. Ali mi radimo stalno stvari koje nisu dobre. Evo ja sad sedim i vjerojatno još 5 stvari koje nisu dobre radim, pa ću da uradim nešto što je dobro, popijem malo vode. Koje vežbe rade ljudi kojima je posao da stoje 8 i više sati i šta raditi pored vežbanja? Trening normalan, trening snage, i za ljude koji stoje 8 i više sati, bolje nego da sediš 8 ili više sati. Ono na što treba da se fokusiraš kada stojiš 8 ili više sati, u kojoj poziciji stojiš, dakle ako si frizer i stojiš ovako, to nije baš dobro i treba da radiš nešto da ti se to izjednači. Kako stojiš, da li na celom stopalu, uzmi neku obuću koja ti dozvoljava da koristiš stopala, da si na prstima i petama skroz, da imaš aktiviran kor, pa malo možeš da prebacuješ opterećenje, odeš mali pretklon da prebaciš opterećenje na leđa, pa se onda malo ispraviš da se leđa isključe, pa sa nekim razumevanjem se malo razmrdavaš i tako dalje. Mišljenje u konzumiranju čokoladnog mleka posle treninga, Jovanović Mladen. Dodaju oni njemu nekog šećera, možeš da popiješ bolji šećer. Ima tu nešto proteina, može to isto i bolje, ne da budu ti mlečni proteini. Ima tu mlečne masti, ona ti ne treba. Tako da to čokoladno mleko može, zgruvaj se kalorijama, ali nije jedna od boljih opcija. Tennis Player 900. Šta misliš o veganskom proteinu? Mislim, dobra stvar. Protein iz graška, ostalih nekih biljaka, mislim da je jako dobra, kvalitetna stvar. I ono što treba znati jeste da ovi proteini ove vrste nemaju kompletnu aminokiselinsku sliku, nemaju sve aminokiseline koje ti trebaju, tako da iskombinuj dve ili tri vrste veganskih ili ti biljnih proteina i onda trećinu, trećinu i trećinu merice zahvatiš, krk i piješ, i opet će isto da ti traje, dakle, nećeš trošiti više love. V donja crta la 10. Kako promovisati Nike, to jest kako postati njihov član? Jednog dana, kada ti zazvoni telefon i kažu ti da te zovu iz Nike-a, prvo znaćeš već da si zaslužio, drugo, jedino tako. Svi ostali koji se javljaju, pišu, nude sponzorstva, nisu Novak Đoković, pa kao malo Lakostica, pa malo Nike, to je sasvim legitimno da Nole zove i traži Nike, ali
da ti, v donja crta, la, sad radiš nešto da postaneš Nike ambasador, ozbiljan da budeš u nekom sportu, da imaš dobre društvene mreže, dakle i to se gleda, gleda se šta ti možeš da doprineseš brendu i što se tiče prodaje i što se tiče ugleda, i to ti je to. Šarac 003, šta miš da li bi uspeo u košarci sa znanjem koji imaš sad? Pozdrav se najem, brate, u čemu bih sve uspeo sa 15 godina da imam znanje koje imam sa 35? Dosta sam toga naučio iz te košarke i svega ostalog. Mislim da mi je jako malo falilo generalno da uspem u košarci. Za mene je uspeh bilo, na primjer, da igram Euroligu ili NBA. Ja mislim da sam mogao da odem u tom pravcu, ali nisam. Ali sigurno da sam ovo sve znao, bolje bih se hranio. Bio bi još više fizički spreman, bio bi baš mrga onako, odmoran, dobar. Sve baš bi dobro, dosta dobro stvari radio. Paracord Srbija. Zanimljiv logo. Svaka čast za Paracord Srbija. Pogledajte ovaj logo s ovim crticama. Da li genetika može da postavi neki limit u fizičkom izgledu? Apsolutno da. Apsolutno da. Ako imaš ružnu facu, teško možeš da istreniraš da imaš lepu facu. Ukoliko imaš uska ramena, vrlo teško možeš da imaš baš široka ramena. Ukoliko si jednog telesnog tipa, a želiš da budeš drugog, znači ukoliko si, na primjer, telesnog tipa koji je skinny fat i građe, ili kako god, postavit će ti određene limite u odnosu na nekog mezomorfa koji šta god da pojede, šta god da uradi, gradi mišiće. Dakle, on će biti Mister Olimpija, a ti ćeš da se zadovoljiš time da ukoliko treniraš predano 20 godina, izgledaš ko ja ili nešto bolje ako se posvetiš baš treniranju za fizički izgled. Kada otvaraš prvi tim Voždovac, ne znam, možda. Nađi mi prostor, kocka od 400 kvadrata, možda ću da razmislim. Priča ne malo o noko pićima. Noko pića se zovu funkcionalni napici, funkcionalna hrana ili ti pića, koja u suštini ili sadrže 5 grama BCAA, i onako malo su gazirani i nemaju šećera, ili sadrže 3 grama BCAA i 180 mg kofeina u Srbiji, 135 u švapskim zemljama i tako dalje. Divnog dizajna, divnog ukusa, švedskog porekla, svaka preporuka, ali nemojte da očekujete čuda od noko napitaka. Noko napici su samo jedna jako dobra stvar, da zaboraviš na Coca-Colu i slične gluposti, šećerne i nešećerne, i da jednostavno voliš ono što piješ, dobrog ukusa, ima kofeina i tako dalje. Da li planiraš da otvoriš još jedan gym? Desit će se verovatno. Čim sam otvorio drugi, znam da mogu da otvorim još 5, ali ne žurim s tim. Volio bi da otvorim neke druge poslove, ne samo da zavisim od jedne grane privrede. Ako se nešto iskomplikuje, imamo probleme, evo na primjer zatvorite doba korone, sad radim na tome da neke druge poslove imam. Ovaj online je nešto na što polažem mnogo energije i tako dalje, ali vratno će biti. Stefan Aksis, kako si uvijek pozivio, šta radiš kad ti padne motivacija? Malo meditacije, malo iskuliram, malo radim neke lepe stvari, malo mislim na nešto srećno, na nešto dobro, a naučio sam i da pustim. Jednostavno, ono kad neće, par dana pustiš, vrati, iskuliraš, pa dođe, meni barem dođe, ja imam unutrašnji pokretač motivacije jak. Toplo, hladno, tuširanje, imaš li šta interesantno, prozboriš peć ognje. Super za cirkulaciju, baš ako pričamo o tom toplo, hladno, 10, 20 ili 15 sekundi, može da se radi super i napriš jedno desetak intervala, dobra fora. Meni je bolje fora da se 5 minuta tuširaš ledenom vodom svako jutro nego da radiš to, ali možeš da probaš i da vidiš kako tebi funkcioniš. Kako izabrati opremu za gym i gde se može kupiti za ok lovu? Blokson, ako si iz Blokova, veliki si car, Ukson za blonje, bate. Pa ne znam sad za ok lovu, brate, ja bi uvek kupio Nike, nije ok lova, Nike je skup prilično. Imaš outlete, dakle imaš Nike outlet na Banjici u Inđiji, gdje možda nađeš i neke jeftinije Nike stvari, i prvo bih te tamo poslao. Postoji neki jeftiniji brendovi o kojima ne želim da pričam, zašto razumeš. Mislim, nije da ne smijem ja da pričam, niko meni ne zamera ništa što pričam, ali jednostavno, naš, kao, bolje da ti to ne pričam, ali sad imaš i dosta ovih malih proizvođača opreme. Znam da Sale Lazić, na primjer, ima svoj brend opreme, imaš moje majice da kupiš, imaš Back to the Basics majice, imaš svega i svačega, naš, ono, Beogradski sindikat, imaš BS majice, šorceve, ono, možeš da se snađeš da izgledaš cool na treningu i da se dobro osjećaš i da bude sve cool, tako da, to je to. Peć ognjen primjenom autofagije, da li će se brže, sporije ili jednako napredovati u cilju rečanja? Zavisi.
Nemamo, na ovo ne postoje odgovor. Dakle, ne može tako A, B ili C. Autofagija nema nužno odnos na jačanje, ali ukoliko preteruješ sa autofagijom, ukoliko se mnogo izgladnjuješ, sva je prilika da snaga i to ne idu. Tako da, ukoliko želiš da radiš na snazi, radi na snazi. Ukoliko želiš da smršaš, ukoliko želiš da se regenerišeš, ukoliko želiš da se baviš striktno zdravljem, autofagija je jedna od opcija koje možeš da razmotriš. Brate, pričam vam tvoje mišljenje o intermittent fastingu i girevoj sportu. Intermittent fasting, ja mislim da je dobra stvar. Ja mislim da naš digestivni sistem treba neko vrijeme u toku dana kada mi ne unosimo hranu. Treba da imaš period kada jedeš i variš hranu i periode kada ne jedaš i puštaš telo da se uravnoteži sa hormonima i svim ostalim procesima, jer njemu nije isto da li ima ovoliku količinu hrane koju mora da prži unutra, da apsorbuje nutrijente i da gura u creva i da sve to pokreće ili da ništa ne radi. Tako da mislim da treba razmotriti periode hranjenja ili ne. Intermittent fasting nije dovoljno proučen, znači ti dnevni fastinzi od par sati na nekim studijama su dokazano dobri, ali opet ne dovoljno proučeni da ti možda kažeš da ćeš sada živiš 100 godina zbog toga. Girevoj sport, ne toliko kompletna stvar, ali zanimljiva da bude dodatna. Ako pričamo o girevoj sportu, long cycle, trzaje, brate, ono, dve čuke, samo radiš trzaje ovako, to je jedna specijalna kamena izdržljivost u leđima. Mislim da je dobra stvar, mislim da treba probati, i pogotovo ukoliko se baviš funkcionalnim treningom, ukoliko te mnogo zanima trening, mislim da je to baš super stvar. Idemo dalje, Jaya, brat. Šta misliš o Ultimate Nutrition Clean Wave i uopšte Ultimate Nutrition? Dugo godina ga koristim, koristim kreatin od Ultimate Nutritiona. Šta je Clean Whey? Ja znam da postoji onaj Pro Star Whey i da postoji onaj ISO 100, ako se ne varam, ili je to Dymatize. U svakom slučaju mislim da su svi proizvođači proteina prilično slični i da su tu nijanse od brenda do brenda. Naravno, kada uzmeš neki glupi brend samo od koncentrata surutki, to je gora opcija. Kada uzmeš nešto što ima više izolata surutki, to je bolja. Bolji brendovi se bolje razmućuju i tako dalje. Gde mogu da se nađu stileri, čičkovi za metkon? Da li imaš neki prvi tim? D. Moromilov, gde si bre, Dime Burazeru, ima u prvom timu, prvi tim, ili oni neki atlet, ili neke kosturske glave. To su pravili Sparta Tacticals, momci. Zašto si prestao se baviš košarkom? I am Sale, zato što sam, brate, nemao sreće 2-3 sezone za redom, trebalo me puste samo da igram, da nastavim tu svoju uzlaznu putanju. Bio sam najmlađi igrač naše prve lige u tom jednom trenutku, igrao sam za OKK Beograd i kako to nije jedan od vodećih timova na tabeli, premda ja mislim da smo bili četvrti ili peti, tu su bili ono Zvezda, Partizan, Budućnost, ne znam beše ko je bio ispred nas, uglavnom naš, ono, bili smo opterećeni rezultatom i ti treneri koji su se stalno menjali nisu imali priliku da eventualno zbog mladih igrača koji se razvijaju izgube par utakmica, to nije dobro, ali eto, takva je bila moja situacija, dao sam sve tome i u jednom trenutku rešio da ipak želim da živim, a ne samo da pokušavam da budem košarkaš, jer ne bih se zadovoljio time da sam košarkaš u nekoj od nižih liga sa platom od par hiljada evra. Mislim da je to za mene bila lošija opcija nego ovo što sam sad uradio. Znao sam da imam u sebi nešto drugačije, nešto više. Aca 7, imam 15 godina, želim napredovati u snazi i kondiciji, koji split bi mi preporučio? Sve zavisi koliko imaš iskustva u treningu, kako trenutno izgledaš, koliko si telesno sazreo, zato što imaš 15 godina do sada. U svakom slučaju, šta ti ja preporučujem jeste da odeš u neki crossfit gym, zavisi iz kog si kraja, iz kog si grada, možda mi pišeš na Instagramu, da ti preporučim nekog, da te neko nauči osnovnim pokretima da ih radiš pravilno. Znači, mlad si, imaš 15 godina, još uvek si mekan i treba stvari da radiš polako, progresivno, pametno, pravilno. To ti je neka moja preporuka. Što se snage tiče. Što se tiče kondicije, sve zavisi šta treniraš, sve zavisi šta znaš da radiš, nije tako jednostavno. Tomas, donja crta, V, može li kreatin brzo da nam daje energiju kao neki pre-workout? Ne, 30 minuta pre, ne. Ne može. Mora napuniš depoje kreatina, mora to da proradi, brate, tokom punjenja ili tokom jedno 3-4 nedelje. Kalapac, Ivan Vuče, imaš li u planu organizovanje nekog klubskog druženja? Da.
čim bude bolje vreme, treba da napravimo promociju Noko ukusa novog, treba da se druže prvotimci i treba razne druge dobre stvari da se dešavaju. Darko Brkljač, taj Gristein, pirinčani griz, integralni puter od kikirikija i whey protein sa vodom, skuvano to lepo izblendirano sve i divan shake za post treninga. Izvini brate što ti nisam odgovorio, nisam još došao do Instagrama. Uroš Brdar, šta misliš o kratkim intenzivnim treninzima snage, inače veliki pozdrav. Uroše Brdare, mislim da je to najbolji način da se radi snage, to sam radio prethodnih meseci jer sam baš dosta posla imao. Dakle, 4 puta 35 minuta, 5 puta 35 minuta nedeljno, toliko sam radio i mogu reći da uz dobru disciplinu i dobar plan sve to može vrlo lako da se postigne. Ne vrlo lako, ali se postigne. Tojančić Andrej, teretana za futbalere, suplementacija whey proteinom, cink kada je toksično. Teretana za futbalere, da, ali kako treba. Suplementacija whey proteinom, da, kao dodatak, ali dobra ishrana pre toga. Cink, kada je toksičan, kad preteraš. Dakle, cink, popiješ kuticu pa iskuliraš ili jednostavno radiš analizu krvi da viš da li ti treba cink. Eto. Pričajmo o motivaciji, kako ti balansiraš ono što se mora odraditi i ono što je fun. Ja gledam da sve što se mora odraditi u nekom trenutku postane fun ili postane nečiji drugi posao. To preporučujem svima koji su u poziciji da to urade, zato što mislim da je život previše kratak da dosta vremena provodiš radeći nešto što ne voliš ili nešto što te ne čini srećnim ili barem ispunjenim ili ok. Ja nekako dosta imam svoje ciljeve pred sobom, tako da sve što radim ima mi smisla i u fazonu sam da to nekako strpam sve tu, prodam sebi, a kad prodam sebi onda znam zašto to radim, onda mogu i da prodam to drugima. Koliko često vežbati aerobik kapacitet za crossfit, pozdrav care. Aerobik kapaciti, Hristijan Tomovski. Sve zavisi koji je period, ukoliko ti je period sada pred open, sad samo aerobik kapaciti, brate, i anaerobik kapaciti i sport specific stvari. Ukoliko je neki period kada treba da izgradiš snažni kapaciti, onda ne. Znači sve zavisi gde si, šta si, koji su ti ciljevi i tako dalje, ali za neki overall trening možda je dobro da 2 puta nedeljno radiš aerobik, 2 puta nedeljno anaerobik i 3 puta nedeljno snaga, weightlifting, barbell, cycling. Ja bih tako rekao, naravno ovo ne znači da treba 7 puta nedeljno treniraš, nego sve to spakuš 4-5 treninga uz dobro programiranje, jel tako, tako je. Mišljenje o veganskoj ishrani, Mateja 16, ja mislim da je veganska ishrana apsolutno idealna za neke, a neki to rade iz mode i jako greše. Dakle, ne treba svi da budu vegani i ne treba slušati ove jednostrane filmove kao što je Game Changers koji pričaju kako svi treba budu vegani, mi smo napravljeni da budemo vegani, a mi, brate, hiljadama godina jedemo meso i to, brate, lešinu tu što nađemo negde, hunter-gatherers. Tako da, treba biti pažljiv sa veganskom ishranom, treba se suplementirati jer moderno doba i vrega veganska ishrana ne idu baš zajedno zašto namirnice više nemaju dovoljno vitamine, minerala, ne možeš doneseš dovoljno kreatina, ne možeš dovoljno gvožđa, često ne unosiš dovoljno proteina, pogotovo low budget veganska ishrana gde samo prestaneš da ješ meso, tako da dosta informacija treba uzeti i u obzir i dosta informacija treba naučiti i onda veganska ishrana ok, pogotovo ako znaš da ti to prija. Rade R04, da li je dobro pauzirati 3 meseca u godini da se oporave zglobovi mišići? U razeru za 3 mjeseca možeš da zaboraviš sve što si trenirao, ne valja pauzirati uopšte, treba imati periode jačeg treninga, manjeg treninga ili nekog aktivnog odmora, kretanja, ali šta, mislim, ne znam šta znači pauzirati 3 mjeseca, ali sve što si naučio, ojačo, zaradio za 3 mjeseca, posle tih 3 mjeseca ne postoji. Nikola Mitrović 4, izolacija ili full body workout? Full body workout. Izolacije kao pomoćne stvari za neke manje bicepse, ovo ono, ili malo trbušnjaka s opterećenjem, ili malo deltoide da nadrkaš, ili malo odradiš za gluteuse posebne izolacione vežbice, ali u suštini funkcionalno, zato što se mi funkcionalno krećemo, ne krećemo se ovako kroz život da privlačimo nešto, idemo, nego mi kao sistem funkcioniš. Luka Bogunović, da li voliš da pričaš sam sa sobom? Brate, obožavam. Izvaljaš da, evo, sati 30 pričam sam sa sobom. Donja crta, dve donje crte, Vaske donja crta. Savete, da li imaš kao stariji iskusniji da podeliš sa nama vezano za ljubavni život i zaljubljenost? Vaske, brate, pa ne znam, nisam se time bavio. Mogu nešto, ali ne znam šta mogu da te posavetujem, brate. Samo znam šta mogu da te posavetujem.
Ono što tvoje okruženje smatra normalnim i ono čega se možda stidiš, uopšte možda nije normalno i razlog da se stidiš. Razmisli dobro šta ti voliš, šta ti se sviđa, na koji ti se način sviđa, gledaj da li je to onako društveno prihvaćeno, da ne kažeš da si manijak, i onda se lepo time vodi. Mi dosta živimo u okovima, u tom ljubavnom, seksualnom životu, brinemo se šta je dobro, šta nije dobro, šta su nas učili, šta će društvo da kaže, šta će drugi, ja kažem, mislim da tu odlazi dosta nevenija. Uz pravilnu ishranu, ko je najbolji tip treninga za lean body, ali bez opterećenja? Funkcionalni trening, čučnjevi iskoraci, guranja, vučenja, možeš lean body malo kružno da radiš, malo ovako, malo onako, i pravilna ishrana, u suštini neki kalorijski suficit i onda neke kalorije za održavanje, to je najbitnije, čista hrana, i to je to, mislim, ono, treba ti dobra genetika. Maričić, na jedan, da li je štetno 7 dana pre takmičenja imati po 20 grama kreatina dnevno, nakon toga prestati? To nema smisla, Maričić, nemoj to radiš. Radi samo proverene stvari pred takmičenje, ne možeš da se gruvaš nečim što ne znaš pred takmičenje, ko zna šta može da ti se desi, to se odnosi i na spavanje i odmaranje i hranu i sve ostalo, nemoj da radiš pred takmičenje nikakve eksperimente, eksperimentiš i inače, pa ako znaš da radi, primeni na takmičenje. Momir Jelosačić, zdravo čevu, znači, plan na krenu teretanu zbog funkcionalnosti, ne estetike. Pičim basket, target eksplozivnost i skočnost. Da mi kažeš koje vežbe, obratim pažnju, mali broj ponavljanja, veliki broj ponavljanja, male mase, nije teško, 6 mjeseci te pratim na YouTube-u i niko se ne bavi praktičnom primjenom mišića, nego samo lepim izgledom, pa sam rekao da ti je adresa na koju treba pokucam. Hvala unapred. Momire, uskoro ćemo krenuti sa Game Ready grupom u prvom timu na Vračaru i mislim da ti je to pravo mjesto gdje možeš da se obratiš, da se bavimo tvojom funkcionalnošću. I kao što sam rekao malo pre za sportiste, mislim da je osnovno videti, evo, pogotovo za košarkaše. Košarkaši su obično quad dominant i obično im gluteusi ne rade. Ne rade, nisu funkcionalni. Samim ojačavanjem gluteusa mnogo si stabilniji, mnogo ti je niže težište, bolji si u odbrani, bolji si u promjeni ritma i tako dalje. Gluteus medius i često umeju da budu zeznuti, oni su vrlo važni za bočnu kretnju, vrlo važni za stabilnost kukova. Ramena često umeju da budu na unutra kod košarkaša, ali ono što je već veći problem, dosta zarotiranosti humerusa nadlakta. Humerus, kugla nadlakta zarotirana na unutra, ne dozvoljava da latovi budu u dobroj dužini. I ako pogledate košarkaše, vrlo retko ćete vidjeti nekog one V građe. Obično košarkaši imaju uža ramena i kada rade vučenje, to rade sa malo dignutim ramenima, znači ne ovako na latove, nego ovako na rotatore. Ja sam u fazonu da prvo to treba popraviti, onda ćeš bolje skačeš, igraš odbranu, kradeš lopte, sve vrate. Tako da vidimo se na čarovra, brate. Milan V04. Koji ti je cilj u životu? Cilj u životu mi je, brate, da budem srećan, da imam divnu porodicu, da provodim dosta vremena smisleno, slobodno, ali stvarajući, i da izvršim veći, širi uticaj na ljude. I da putujem dosta. I da moja porodica putuje dosta, budu super sve. Kako gledaš na ovu planetu koja je zadesila celu planetu, na situaciju koja je zadesila celu planetu, COVID? Gledam kao nešto što može da se ponovi za koju godinu, samo da bude 3 puta jače, i mislim da će svet drugačije izgledati od sada pa nadalje, i mislim da postoje stvari tog tipa koje mogu drastično da promene kako svet izgleda. Marija Malenica. E, to je jedna, ja mislim, Splićanka ili Dalmatinka. Evo par pitanja, ne znam, jeste, ne znam koja je tema, ali bacit ću pa di puklo. Tvoje mišljenje o posti, preciznije ako si pretjeran cheat day, baš pretjeran cheat day sudaren nekad 24-satni post i općenito o posti, šta misliš, ako ti se da malo prehrane, se isplati, radi one testove za intoleranciju, šta misliš o prehrani po krvnim grupama, da li najbolje jest po instinktu, od čega se najbolje osjećaš, onda mislim da sam trčan i onim patikama s prstima, kad bacan, pitanja, povezano s crossfita i boksa, jesi radija i kad s borcima iz CF pomaže za borbe, preporuka podcasta o nekih, o bre, Malenica, a vidim da je sportista, imao onu neku sliku zajebanu, tako da ću da ti kažem. Post, rekao sam malo prije, mislim da može da bude korisno, ali treba paziti, treba onako edukovano s planom to uraditi, i mislim da da, i dnevni postovi, i eventualno ono nedeljno jedan dan i to sve. Nisam za cheat days, ako si već napisala cheat days, mislim da to mogu da budu neki obroci koji u nekoj meri nisu zdravi, ali kao cheat, pa kao tovariš se s ranjima, mislim da to nije dobro. Prehrani, da li se isplati raditi testove za intoleranciju, koliko ja znam, ja sam neke i radio, koliko ja znam, ti testovi za intoleranciju koji su dobri su jako skupi. Tako da ovi neki testovi za intoleranciju na akcijama sa
po 10-15 evra, to mislim da nije dobro. Kao ni iskreno po krvnim grupama nekoliko knjiga sam pročito, ovako sam ih frknuo i bio u fazonu, mislim da ovo ne radi. I kasnije kad sam gledao naučna istraživanja, ta ishrana po krvnim grupama ima nekog smisla za neke namirnice, ali dosta se menja, znači životno stečene tolerancije i intolerancije se događaju i menjaju. Tako da, po instinktu da, po instinktu treba jesti ili pojedeš na prazan stomak, vidiš da li prdiš ili podriguješ i to ti jasno govori kakva je stvarno situacija. Mišljenje o takozvanom bosom trčanju, onim patikama s prstima, kretanje da, trčanje neko po nečem tvrdom ne, trčanje po nečem mekanom da, i to je to, povezanost crossfita i boksa. Mislim da je crossfit jedna jako dobra metoda za stvaranje anaerobne kondicije za bivenje i mislim da crossfit pomaže, ali da treba baš nešto pametno raditi. Podcastovi Ben Greenfield Fitness. Uzmeš Ben Greenfielda, preslušaš sve u trenutku, kada preslušaš dobro Ben Greenfielda, imaš jedan dobar mind pump, imaš jedan dobar pol check, ta tri, kad njih preslušaš znaćeš šta da slušaš do kraja života u nastavku. Ovdje više nema zapisanih pitanja, da li znate šta to znači, da ću malo da uzem telefon, još uvijek smo na 100 ljudi, tako da, ali je vreo telefon. Kad će Mobility Routines, Nešović Ilija, Burazeru, biti će, nešto ćemo smisliti, neku jutarnju rutinu. Vuk Vukašinović, moj burazer, moj imenjak, kako najbolje da istopim donji stomak, trenam 6 puta nedeljno, paš pazim na ishranu, ali donji stomak i salok nikako se maknu, bukvalno me to ubio pojam. Kalorijski ili energetski deficit, to ti je stvar broj 1, imaš moje klipove kako smršati i kako smršati i graditi mišiće. Mislim da je to jako bitno da proučiš. Druga stvar, neki trening koji podstiče izgradnju mišića i trošenje kalorija. Predloži nam neki movije, profesionalac, brate, naš domaći film sa Borom Todorovićem, to je takva moja istorija, pa to sam gledao prekjuče. Kako izgleda tvoja ishrana tokom dana? Jedem 4 jaja za doručak, obično pojedem neke ovsene, neko divno povrće, ručak večer gledam da mi jedan obrok bude od crvenog mesa, sad od kad me Volt sponzoriše jako lepo, onda često jedem tunu ili ostale dobre ribe, obično sashimi kao sirove i tako dalje. Znači, ja ta crvena mesa uglavnom su neka starena, Prle Meat House ili mesara Jokić, i to su uglavnom riba i T-bone steakovi, mleko, Evena Junetina i tako dalje. Oporavak tetiva, neka krema ili posebna rutina Jančović. Tetive dobijaju 3 do 5 puta manje krvi nego mišići. I onda treba da znaš da treba da podstičeš cirkulaciju stalno. Dakle, raditi pokrete, ali raditi sa malim ili bez opterećenja kako bi tvoje telo moglo da pošalje više krvi tu, a da ti ipak ne boli i da se tetive ne pale. Neka tetiva, neka krema da, za cirkulaciju, ok, ali ne nešto čime ćeš da maskiraš bol, da ti pregre, da ti raspali tetivu, da onda te ne boli, onda izdrndaš i bude još gore, pazi se. Da li ravna stopala utiču na performans na treningu? Da, utiču i to jako. Treba jačati svod, ja ne znam da li može da se podigne baš mnogo svod, ali sigurno možeš da ojačaš te mišiće koji drže stopalo dole i da to bude ok, tako da... Da, Nemanja Ristiću, probaj. Bro, da li završavati faks ako ne planiraš da se baviš poslom koji to zahteva, NPR medicina, hvala ti. Ako još nisi upisao medicinu i ne planiraš time da se baviš nikako. Ukoliko si treća godina, ima smisla. Ukoliko si već našao čime će da se baviš i misliš da si naučio lekciju sa medicinskog fakulteta, onda možda ga iskuliraš. Ja nisam da za to da se odustaje. Linija manjeg otpora nije dobra u životu. Ako sad odustaneš od tog faksa, odustaćeš još nekih važnih stvari u životu. Stisni zube, izguraj to do kraja, uzmi tu diplomu, zalepi na zid i bavi se čime hoćeš. Kad ćeš u Kotor da odradimo neki trening, brale? Oću, čim bude lepo vreme, dolazim u Crnu Goru, sigurno plan mi je da barem 3 nedelje budem na Adi Bojani ove godine, tako da će da treniramo. Ivana Denov, ćao Vuča, zašto bilderi ne podnose crossfit i zašto ljudi generalno imaju lošo i pogrešno mišljenje o crossfitu, ne valja za telo, puno porova. Bilderi ne podnose crossfit pre svega zato što su mnogo mišićavi, kao jake, u stvari ne mora što znači da su jake, a nisu funkcionalni, i onda kad im kažeš crossfit, ama to je glupo ovo, ono, mislim najčešće, oni koji su sujetni, oni koji nisu, samo kažu naporno je ovo ono, ali nisu dovoljno informisani. A imaš i oni koji kažu da je dobro zbog toga što je dobro i da je loše zbog toga što je loše. A loše jeste kada se ne radi dobro, a crossfit ima jako puno prostora da se ne radi dobro i onda je rizik od povreda velik jer se radi
radi dosta sa slobodnim kilažama, dosta velikih kilaža i mora brzo da se napreduje u razno raznim specifičnim pokretima weightliftinga, trzaja, ovoga, onoga, gimnastike, nekih muscle upova, karike, ovo, ono, izdržljivost, kardio, ovakva, onakva i još mnogo toga drugog. Dakle, telo nije spremno na to, imaš 35 godina i počinješ da treneš crossfit samo polako i bit će sve okej okay, i nađi dobre mentore, nađi dobar gym gdje ćeš trenirati, onda će biti cool. Koliko puta sedmično raditi noge? Panić Miloš, pozdrav majstore, hvala brate, pozdravi za tebe. Raditi noge nedeljno 2-3 puta, sve zavisi koji ti je cilj. Da li raditi cijelo na treningu ili podeliti po mišićnim grupama? Da i da, može jedno i drugo. Sve zavisi šta hoćeš i šta znaš. Radi ono što znaš i ono što hoćeš. Andro Vu, kako dodati masu, a skinuti masu sa stomaku istorija? E, baš tako mi se zove klip. To, rekompozicija. Idi tamo sad, pogledaj klip na YouTube. Piletina u današnje vrijeme kad pila naraste kilo za nedelju dana. Ja nisam za piletinu, ne jedem piletinu, možda nekad promakne nešto i u fazonu sam. Ako oni za 3 nedelje od jajeta naprave pile, neću ga jedem, brate. Dextroza posle treninga da ili ne? Da, Marinković Peđa. Pozdrav svima, svi koji pišu pozdrav, veliki pozdrav za sve vas. Mnogo ste gotivni, evo i dalje 110 ljudi, čovječe, baš dobro. Svaki live mi napreduje za 20-30 ljudi, baš je to dobro. Mr. Jones, otvoren je mali crossfit gym u Boru. Srati do nas tu posetu, pozdrav maturi. Pišite mi sa toga da vidim kako izgleda ili mi napiši u inbox da vidim taj crossfit gym. Nemanja Ristić. Mišljenje o kafi i kako je uzimati da ne postanemo zavisnici. Pa brate, 3 nedelje on, jedna nedelja off. Znači 3 nedelje piješ kafu, jedna nedelja ne piješ, piješ neku dobru kafu, ne piješ one gluposti Minas kafe, Turčine i to, piješ dobar espresso, piješ dobar filter i tako dalje, to mislim da je to to. Eto ljudi, to je to, hvala vam puno što ste me pratili, hvala puno što ste bili u ovom live-u, najduži live do sada, sat i 45 minuta, čovječe, ludnica, i skoro da nije palo ispod 100 ljudi, što se u stvari prvi put desilo, i jako mi je drago i da vas zanima i da dajete podršku ili da ste u dobrom fazonu i nekako ta core ekipa koja me prati je sve veće i veće i ono, mnogo sam srećan zbog toga, jer znate, kad uložite trud, rad u nešto i kada imate jednu ideju da pomognete ljudima u suštini, da izvršite neki širi uticaj i naravno, mislim, ja i svoju priču promovišem kroz to, ali to je jedna zdrava priča koju ja živim, a ne koju ja prodajem i slažem lovu od nje, tako da ono, dosta sam srećan zbog svega toga, ono, hvala vam na tome i eto, napravit ćemo neki live uskoro, možda ću i da se odvažim pa da napravim baš YouTube live, to nisam radio do sada, ali eto, takva je situacija. Hvala vam puno još jednom i vidimo se, ovaj video će naravno ostati u IGTV-u i naravno na YouTube-u će da bude klip za koji dan. Ćao ljudi, pozdravljam vas.